Dobro večer. Drago mi je što sam se našla ovde među vama i što ste došli u tako lepom broju. Pošto sad sam gotovo bi se mogla reći na turneju, ovo je od dodele Rinove nagrade 7. književno veče. Sinoć sam bila u Banja Luci, pa eto, pošto sam bila blizu, dogovorili smo se da danas dođem ovde. Nekad me direktori biblioteke pitaju da li bih volela glumac da pročita nešto, neki odlomak. Ja uvek kažem ne, nikako, ja ću da čitam. Nikad nisam volela da čujem da glumac čita moj tekst, evo zašto. Svaki pisac, mislim, koji se ozbiljno bavi tim poslom, ima određenu melodiju rečenice, koja je, kažu, eto i za moju rečenicu, da je ta melodija već prepoznatljiva. Ja dok pišem, skandiram. Kad ću pogrešno upotrebiti određeni ili neodređeni vid prideva, zato što imam jedan slog viška ili mi nedostaje jedan slog. Dakle, moguće da je razlog tome, bar delom, i to što sam ja počela kao pesnik. Prema tome, eto, mislim da je dobro da započnemo ovo književno veče, ovaj razgovor, time da malo čujete melodiju te moje rečenice. Pročitat ću vam jedan kraći deo iz prvog poglavlja, za koje, mislim, moglo bi se reći da je čak i klasična ekspozicija. Pa, evo to tako, kako to zvuči. Uvek sam bio monomanijak. Kad uvrtim sebi nešto u glavu, problem, želju ili posao koji treba obaviti, usredsredim se na to poput govečeta u jarmu, ne primam druge misli i senzacije. Zato sam se i začudio kada mi se u parku, gde sam pružio korak misleći samo na tapete, pridružio Crljanski. Izašao je iz reda u kome su stari ljudi pred ulazom za izvor jezero čekali da natoče mineralnu vodu u flaše i balončiće. On je držao samo plastičnu čašu na sklapanje, ali ju je sada vratio u džep sakoa, pa požurio da uhvati korak sa mnom. Znam da je to bila iluzija, ali u mojoj glavi odvijao se stvarni dijalog. Vaše kvečenje u stanu prijatelja nema nikakve veze sa Rijepninovim lepljenjem tapeta kod Ordinskog, niti vaše osjećanje praznine sa njegovim gubitništvom. Podudarnost je slučajna, nije suštinska. Ne slažem se sa vama, ako smem to da kažem. Ne slažete se zato što ste u prednosti, zato što ne mogu da vam odgovorim svojim rečima, nego vašim. Vidite, da nije bio žrtva vihora istorije, ravnodušnosti, zla i neznanja sredine u kojoj se obreo protiv vlastite volje, Rijepnin ne bi ni bio predmet romana. Da je ostao u svojoj otadžbini i knez u punom smislu reči, možda bi ga u vašim godinama obuzeo velšmerc, usisao ga splin ili bi zapao u oglomovštinu, to ne znamo ni vi ni ja, ali ni u kom slučaju ne bi postao književni lik moj. Mene je interesovao bezumni vetar koji nosi čoveka kao list sa jednog na drugi kraj sveta, opšte zlo i on u njemu kao jedinka. Također sam hteo da prikažem mešanje ljudi sa nespojivim prošlostima u Londonu kao u nekom loncu i smenu svetova i jednog čoveka od ideala. Tu gde je seks koren svega. Nije me interesovala psihologija kao takva. Znači li to da sam ja slučaj za psihologa? Vi niste žrtva. Nisam. Tačno je. Ali možda i jesam.
U svakom slučaju ne tražim krivca za svoju zombiranost, za svoju smrt života. Vidite, gospodine Crnjanski, i ja sam prošao kroz emigraciju, proživeo jedno bombardovanje, tektonske poremećaje društva, čiji sam deo, i opšte promene vrtoglave u načinu ljudskog života. Vaš junak, čuvši da je seks koren svega, zgraža se. Šta bi tek danas, kad se obični ljudi utrkuju ne samo u Londonu, da svoju intimu pokažu milionima. Uprkos svemu, ne osjećam se kao žrtva ičega drugog sem svog karaktera. Takođe ću vam reći da sam i ja jednom davno bio knez, makar u simboličnom smislu kao što su mnogi to bili u detinjstvu. U redu. Moja sudbina, za razliku od Rijepinove, ne može biti primer ni za šta, sem za prosečno slabog čoveka koji nije direktna žrtva istorije, ali se istorija tare o njega, kruni ga kao nepogode što krune krečnjak. Ljudi poput mene ne ulaze u istoriju, ni u književnost. U njihovom životu nema pouke ni opomene, stradanja ni herojstva. Ali, dozvolite, vi ste Rijepina oživeli, dali mu psihologiju. Ne oduzimajte mi pravo da se poistovetim sa čovekom na opštem planu. A, egzistencijalizam i tako dalje.